Ja bih samo čestitao mom kolegi i njegove ekipi na fer i korektnoj stranu utakmici i na jednoj dobroj utakmici, mislim prvenstvenoj, gde smo podelili bodove, što reče Ristan, imali smo i mi i oni, mi u prvom poluvremenu nismo iskoristili naše šanse, opet se ponavljamo isto kao protiv Proletera, ali posle toga, eto, primili smo go, tih 10 minuta posle gola smo bili pali, digli smo se opet posle jednog lepog gola, mogli smo i da pobedimo na kraju, što ne je bilo nezasluženo, ali je ovako nerešen ishod, mislim da je stvarno realan.